Kada stariji sugrađani uporede doba 70-ih godina i ovo sada, veoma lako mogu da shvate da se ranije mnogo više ulagalo u kulturne događaje. Takođe, i ljudi su više odlazili u pozorišta, muzeje i galerije, istakao je Milenković, a kao glavni razlog tome naveo je promenu sveta. Kultura i život, to je, kako bih rekao, kakav je to život bez kulture? I kultura opet ne može bez života, bez savremenosti svoje, bez upućenosti na svoje savremenike. Ja ne znam, nisam stručan za sve ono što se dešavalo, ali mislim da se svet promenio. Mislim da... A mi smo tu jako loše prošli u toj promeni sveta. Kada su u pitanju svi životni aspekti, niko neće reći da bolje živi sada nego što je to bio slučaj 70-ih ili 80-ih godina, navodi Milenković. Ranije se mnogo pažnje obraćalo o kulturnoj nadgradnji, čak se o tome i u školi učilo. Sve naše nevolje dolaze otuda što nismo spremni da umremo od gladi. Nećemo mi umreti od gladi, ali ćemo umreti glupi. Mislim, to je mnogo veći problem. I ne samo što ćemo mi preživeti, koji se bavimo kulturom, i ljudi bez knjiga mogu da prežive, ali kakav je to život, kakvi su to ljudi. I drugo, kakva će biti njihova deca, to je mnogo važnije. I nisu Francuzi pijani milioneri, nisu francuski ministri kulture ili nemački ili ne znam, nisu ni idioti pa da bacaju pare nekakvim kulturnjacima, nego znaju vrlo dobro čemu služi kultura. Upravo je kultura ta koja pravi razliku između različitih država. Bitni su sadržaj u knjigama, slikama, muzici i umetnici koji ostaju, a ne političari, jer se oni zaboravljaju. Dela umetnika zauvek ostaju, a naš najbolji primer za to je Ivo Andrić, istakao je Milenković. A evo i koliko naši sugrađani prate kulturne sadržaje. Slabi je ovo vreme, stvarno je. Govorim da ja idem u pozorište. Ali često, koliko mi obaveze, dozvoljavaju. Koje je najčešće? Pozorište. Imam dvoje dece, pa ih vodim u pozorište. Pa, možda jednom mesečno do dva puta, ne baš često. Super bi bilo kad bi se malo više potrudili da to organizuju, da bude neki, kako bi rekao, poznati izvođač, neki bogatiji program, i onda da to bude malo zanimljivije. Ranije su političari odlazili u pozorište i pratili su razna kulturna dešavanja, dok sada to nije slučaj. Sada političari uglavnom posećuju koncerte pevača. I to je u redu, to je stvar ukusa. Problem je što ljudi koji odlučuju o ovoj državi i našim životima nema tamo gde bi ih pristojan čovek očekivao, zaključio je Milenković.